Molim te, Bože, zaustavi je. Neka prestane. Neka ova oluja nestane. Ti mi ne veruješ ni reč. A čula sam molitve tvoje glas. I beše mi te žao. Pa sam se samo primirila. Zaustavila na čas. Ti ne veruješ, dragi, da sam to ja bila. Ti nisi to znao. Nisi me ni u njoj prepoznao. Znam, ne veruješ mi, da sam u smiraj jednog letnjeg dana, zbog tebe, dragi, da dišem prestala, a bila sam oluja. Tanica Đurić, poštovani gledalci, moja i vaša gošća, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli, dolazite mi iz Lajkovca. Da. Jeste dobro putovali? Odlično. Čuli smo pesmu koja će tek biti objavljena. Da. I tako planirate još jednu zbirku pesama? O, planiram više zbirke, ali ova je baš ono pripremljena. Kako se vi snalazite kada je izdavaštvo u pitanju, koliko vidim, dobro vam ide? Dobro mi ide, samo se teško snalazimo. Financije su u pitanju, štampanje košta dosta, a malo para ima. Dosta vaših pesama je objavljeno i u zbornicima. Jeste, jeste. Htjela sam da kažem samo zahvaljujući dobrim ljudima da sam obe ove zbirke, dobrim ljudima iz moje opštine koji su mi pomogli. Znači, ja stvarno nisam imala svoj novac, apsolutno nijednog dinara nisam uložila, to je sve zahvaljujući njima. Ja pozdravljam i gospodina predsjednika i gospodina opštine predsjednika. Koji zahvaljujući njemu ste danas i naravno, došli. Naravno, gospodina Živorada Bojčića. Šta je inspiracija? Kako pišete? Dan, noć, ali mi je to bitno? Kako to pamtite šta biste... Apsolutno nije bitno. Ne pamtim uopšte, zahvaljujući modernoj tehnologiji, telefonima i ostalom, ja to direktno u telefon kucam sve i pišem. Znači, većina pesma, ja imam ih oko 1000, je napisana baš u telefon. Govorite u tom trenutku, upalite mikrofon ili ne, već ne? Ne, ne, nego pišem. Baš pišete? Baš pišem. Ili direktno pišem na Facebook pesme, recimo. Da, gledalci, tako sam vas i ja zapazio, mogu da posete vašu Facebook stranicu i da dosta toga i pročitaju. Da, naravno. I komentarišu kao što da, i komentarišu. Pa, znate šta, malo je komentara na Facebooku. Više poruka dobijam u inbox, jer žene ne smeju da se otvore, ne smeju da daju javno svoj komentar i sudo pesmi. A zašto, što mislite? Pa zato što svako nosi nešto u sebi što bi želeo da sakrije od drugih. U inbox daju javno, ali ne... Da. Onda mi se ispovede i kažu kako ih je pesma pogodila, kako su se našle u pesmama i tako dalje i tako dalje. Jel možda očekujemo knjigu pred sajam? Jeste to planirali? Da li će to moći uopšte da se realizuje tako? Prošle godine u junu mesecu sam potpisala ugovor sa Književnom omladinom Srbije za roman Cvet iz kamena. Koga pozdravljamo? Književnu omladinu pozdravljamo, da. Samo eto, kažem, financije su u pitanju, to koči. Inače, to je dosta trebalo već da bude izdato po meni. Ima li šanse da organizujemo promociju u Staroj Pazovi, okolini? Zašto da ne? Kada su promocije u pitanju? Kada su promocije u pitanju, uz vašu pomoć, ako može, naravno, da preporučite. U Lajkovcu jeste možda održali, jer planirate jesam, još negdje? Jesam, u Lajkovcu sam održala za obe zbirke i imala sam promocije u Topoli, kod Aranđelovca, odnosno kod Aranđelovca. Imala sam u Ljigu, u Lazarevcu, biblioteka Dimitrije Tucović, imam u planu UB. Teško je, znate, ipak, kažem, financije su u pitanju, sve mora da se isfinansira, a s obzirom da ne radim nigde, pa... To baš nije jednostavno. I ovo što sam uradila, zadovoljna sam. Da, lepo. Hoćemo da čujemo još jednu pesmu. Koliko je Lajkovac od nas, daleko? Od Beograda, koliko je Lajkovac daleko? Od Beograda? Ja mislim 80 km, nisam baš sigurna. Evo, još ćemo jednu koja isto nije u zbirci, ni u jednoj zbirci. I zove se Ne veruj pesniku. Nisi valjda jednom pesniku poverovao da bi se ljubavi povinovati morao. Istina je da pesnik u pesmi može sve. Do bola da voli ili mrzite. Da te u plave visine do neba digne. Da reč te njegova u srce dirne. Da ti izmami suzu neku. Da od tih istih suza napravi more ili možda reku. Pesnik to može, samo da znaš, da te natera sve da mu daš,
da kao poslednji grešnik patiš, da posle svega nemaš gde da se vratiš. Nisi valjda poverovao jednom pesniku da bi te večnost celu držao za ruku, da bi te voleti mogao do smrti, da oko tebe svet se vrti. Nisi valjda za reč se njegovu vezao, pa rukom bolno srce stezao. Pesnik sa rečju može reći sve, a da ga ništa ne dotakne. Nemoj mu verovati. Može ti srce, može dušu, rečima svojim preorati. Danice, hvala lepo što ste bili gošće jutarnjeg programa. Želim vam puno uspeha. Dođite mi sa novom knjigom, pišite, radite, mi ćemo pratiti. Naravno. Vaš rad i uvek ste dobrodošli. Hvala vama na pozivu.